kreativnost je stožer, srž svakog umetnika. Znači, da li je nebitno iz koje grane hip-hopa i kreativnost je ono što te i čini originalnim, jer svi smo kreativni na svoj način i svi imamo nešto u sebi što niko drugi nema i pitanje je kako ćemo to da izrazimo kroz to čime se bavimo. Znači, kreativnost je ključ svega, ali da treba ostajati u nekim okvirima, ja lično mislim da ne treba. Treba eksperimentisati, treba sarađivati, treba pokušavati. Ja imam mnogo pesama koje se nikad nisu pojavile, jer jednostavno bile su eksperimenti. Hteo sam da vidim kako će da zvuči, da li će da uspe. Ostale su neobjavljene, ali sam sledeći put kad sam se upustio u nešto slično već imao neko iskustvo i već sam mogao to da objavim. Tako da imamo kod nas grupe i repere koji rade jedan fazon, vremenom malo modifikuju to, prilagođavaju se, ali to je to, prepoznatljiv stil njihov, to se zna, a ja nekako gledam da kad radim da probam sve što se meni sviđa, da vidim da ako dobro ispadne, ispadne, ako ne, jebi ga. Tako da treba izaći iz okvira i treba ići naravno u korak s vremenom. Ništa ja sad novo ne govorim, svi se mi trudimo da držimo neke standarde i da idemo u korak sa vremenom. Tako da bilo bi dosadno kad bi stalno radili jedno te isto.